Kako Sremska televizija nezvanično saznaje, sinoć u Berkasovu pronađeno beživotno telo muškarca 1949. godište. Muškarac je pronađen u beživotnom stanju u svojoj porodičnoj kući u kojoj je živeo sam, nezvanično saznajemo. Na lice mesta odmah je izašla ekipa hitne pomoći, kao i policija, a telo je odneseno na obdukciju. O svemu je obavešteno nadležno tužilaštvo.